Pozdrav svima, Ghost Lord ovde. Ja sam vas pitao na Facebooku i ono kao, kako da mi budi, svi su ono bili, jo, na srpskom, ono, srpski, ti si ono, Srbin, srpski, dobro. I dobro, igramo sad Stick Hero, ajde da krenemo. Igrao sam ovu igricu još od kad i dobio sam 50 ovih kao višnje ili trešnje. I dobio sam ovog. Sada ćemo igrati s ovim. Evo ga. Znači, ovako vi kao držite. Znači ima... Kao skupljate te bobice. I vidi. Mnogo je glupo. Znači, igrica može nekada da te iznervira. Znači, da je ubiješ. Znači, da ćeš da poludiš, ono kao... Pitam li se samo da li bi tu pao. Nisam se žalao da uzmem. Ovo je mnogo teško. Uspeo sam. I kako je Marko to pro... Da vidimo. Kapiram. Ne. Damn. Nisam uspeo. Dobro, 7. Još 5 mi falilo pa... Perfekt. Ja sam mislila da će da bude prekratko. Ne! Tu sam se... sjebao, kako to da kažem. Fuck you, game! Znam, ne znam što još koristim engleski. Nije perfekt. Molim te. Fuck you, game! I neću Clash of Kings. Neću se sranja, igram. Ja sam upad na te igrice zato što sam poznat. Znači, hvala vam, ljudi. Lepšali ste mi dan. Znači, ono, vraćam se iz škole i ja samo vidim, brate. 20 mojih druga si. Ghost Lord. Yeah, Ghost Lord, yes. Poznat YouTuber, autogram, molim te. Znači, tako je sve bilo. Znači, hvala vam, ljudi, na tome. Hvala vam mnogo. I posle, ženske, mislim, devojčice su mi se čakale. Život YouTubera je lep. Ja sam stigao 11. Vidi bre, ja si zapričao nešto. Minut istine. Udahni. Izdahni. Molim te. Yes! 13. Fuck you, game! Idemo još jednom. Ili još 2 puta. Mnogo je teško kad je to malo. I evo ove zadnje pokušaj. Za danas. Perfekt. Videla igrica kako ja pričam, ono. Zadnji pokušaj danas ja nas slušam, onda. Treba sam duplo više. Jajte da probam jednu s ovim likom. I to je to. Kako on izgleda kao ninja. Brez je. Nisam mogu, plašim se. Da mi... Stvarno, malo mu je falo. Neću Clash of Kings. Nije dobro, znači, ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Znači, like, favorite, comment, subscribe, share i vidjet ćemo se u sljedećem klipu. Pozdrav!